dosetili. Nema šta, ugođaj za sva čula. Idemo dalje. Vreme je za kulturna dešavanja u našem Novom Sadu. U saradnji rečne flotile i maketarskih klubova održana je izložba. U saradnji rečne flotile i maketarskog društva održana je izložba maketa uz spomen sobi rečne flotile u Novosadskoj mornarici. Rečna flotila Vojske Srbije u jedinici kojoj smo danas imali priliku da prisustvujete izložbi maketa zvanično postoji od 6. augusta 1915. godine kada je na taj dan porinut prvi srpski ratni brod po imenu Jadar, tipa oklopljeni čamac, i to se desilo u vihoru Prvog svjetskog rata kada je u odbrani grada Beograda učestvovao zajedno sa jedinicama Velike i Male Ade Ciganlije u odbrani prestonice. Evo, danas se nalazimo u spomen sobi koja sa svojim eksponatima koji su oplemenili naravno makete, zato što je i motiv izložbe maketa, maketarskih klubova Novi Sad i Beogradskog maketarskog kluba, da kod nas u našem okruženju imaju izložbu, ujedno je spoj maketarstva sa nečim što bi oplemenilo spomen sobu. Saradnja između maketara i vojske traje već neko vreme. Saradnja između vojske i maketara je u velikoj meri prisutna još od ranijih vremena, zato što se mi kao maketari bavimo izradom uglavnom vojnih mašina i ratne tehnike, pošto je to neki trend ovako. Postoje normalne makete civilnih vazduhoplova, automobila i svega, ali najatraktivnije su ipak vojne mašine, avioni, tenkovi, brodovi. Svi oni imaju neku svoju priču, znači istorijsku, tipa najveći bojni brod na svetu, zna se koji je, šta je, ko je služio na njemu, gde je eventualno potopljen, u kojim bitkama je učestvovao, dok od običnog automobila nema te istorijskog detalja. Deca koja su učestvovala na izložbi kroz rad na maketama učili su o vojnoj tehnici i istoriji mornarice. Oni prvenstveno nauče, gledajući knjige, sastavnicu, kako se sklapa ta maketa. Na njoj piše gde je služila, kada je proizvedena, u čijoj vojsci je bila i na taj način se oni susreću sa istorijom, u stvari, i sa vojnom tehnikom i vojnim veštinama. Simpatični 12-godišnji Aleksa u svoje najbliže zavoleo je makete. Prvo je sve počelo, kad mi je očuh počeo slaže makete, onda sam ja vidio šta je to, onda sam ga pitao su makete, to su kao plastičnih delova i tu može se farbe slepe nalepnice. I onda mi je jednom rekao da se sreo sa organizatorom, s tom maketarskog kluba i sa predsjednikom, i onda me pitao da li ja mogu to da li hoću ja to da imam. Onda sam ja prvo rekao ne i onda sam posle išao i onda sam tako sklopio ovi maketi. Imam ja još par kući. Svaka maketa je emotivna vrednost za onoga koji je napravio. Ipak kada je o materijalnim vrednostima reč, postoje razlike. Ima ovako od naših maketa, ima veoma vrednih maketa, ali to je uglavnom više neka drugčija vrsta vrednosti. Što se tiče, na primjer, ovih maketa, ova je prilično vredna maketa, jer ovo je projekat jednog broda koji nikad nije završen. Znači, urađen je idejni projekat, vojska je uradila 80 godina idejni projekat, sve je napravila maketu, međutim, nije napravljeno. Ovo je nešto, na primjer, jedinstveno. Sad, od ovih naših maketa više su neke privatna vrednost nego neka ovako tržišna. Tata je odgovoran za to što je jedan od članova maketarskog kluba, Ognjen, stekao interesovanje za ovaj hobi. Pa gledao sam sa tatom na televiziju i on je rekao da mogu da probam, kao da im dali mi ideju, išlo nam, pa sam onda ostao za stav. Ukoliko imate želju, možete se priključiti maketarima. Ipak, da bi vaša maketa izgledala lepo i da bi projekat bio uspešan, potrebno je vreme. Pazite ovako, može svako ko želi. Kako će maketa ispasti, to je već stvar iskustva, nekog talenta, ali svi znamo da je talena 2%, ostalo je upornost i vežba. Znači, može svako, nije problem. Ali treba vremena za tako nešto i strpljenja. Nekoga je na maketarstvo privoleo očuh, nekoga tata, a za Markovo ljubav ka ovome krivac je niko drugi nego njegova mama. Jednog dana mama me pitala da li hoću da probam. Odvela me tamo i meni se to svidelo i tako sam zauvek, i tako sam ostao maketar, postao.
Ime same kasarne, Aleksandar Berić, posvećeno je heroju Mornarice, Aleksandru Beriću, komandantu broda Drava koji je u ratnoj 1941. bio veoma značajan u odbrani. Evo i priče o Berićevom herojskom podvigu. A evo možete ovdje, bit ćete u prilici da pogledate maketu broda Drava koji je 1941. godine toliko značaj u odbrani naše zemlje i druga stvar je herojski čin našeg komandanta Berića da nije hteo da napusti svoj brod koji je tonuo, već je zajedno sa njim potonuo i našao se na dnu Dunava i to svake godine naša jedinica obeležava 12. aprila 1941. godine i na taj način ne samo Beriću već i celoj posadi monitora Drava odajemo dužnu počast. A nakon izložbe maketa, vreme je da se na kratko rastanemo. Idemo na pauzu.